Kako da izgubiš masti na telu u samo 30 minuta. Da, možeš to da učiniš sa svega 30 minuta, međutim, važno je da radiš trening koji će sadržati neku od metoda visokointenzivnog intervalnog treninga, odnosno šta to znači? Znači da radiš određenu vežbu visokim intenzitetom, nakon čega će sledovati neka pauza gde će biti niski intenzitet ili nećeš raditi ništa i onda nakon toga ponovo ideš na vežbu koja je visokog intenziteta. Tako da najčešći primer visokointenzivnog intervalnog treninga bi mogla da bude tabata, gde radiš jednostavno 20 sekundi, originalna tabata, znači gde radiš 20 sekundi neku vežbu, 10 sekundi je pauza. Naprimer, radiš 20 sekundi čučanj, 10 sekundi pauza, pa 20 sekundi radiš sklek, 10 sekundi pauza i tako imaš nekoliko vežbi koje ćeš da spojiš i jednostavno da vežeš nekih minimum 4 minuta, a cilj je da to bude i malo više, tako da bude nekih otprilike 6 minuta, bilo bi super, nakon čega ćeš onda napraviti neku malo dužu pauzu, da se jednostavno telo oporavi kao krug, jedan ćeš završiti, napraviti malo dužu pauzu i onda ponovo krenuti opet u to. Takav način rada će ti doneti mnogo benefita, pre svega i po tvoje osjećanja, odnosno kako ćeš se ti osjećati nakon samog treninga, da ćeš imati mnogo više energije, bit ćeš mnogo srećnija i zadovoljnija, ali i do toga da će doći do tog efekta afterburna, odnosno gubitka kalorija, povećane potrošnje kalorija u naredna 24 sata, nevezano od toga da li nešto radiš ili ne, jer jednostavno visokointenzivni intervalni trening izaziva u tvom telu procese koje je nemoguće otplatiti, da tako kažem, napravi neki dug koji je nemoguće otplatiti u toku samog vežbanja i onda je potrebno da jednostavno se taj dug otplati u naredna 24 sata. Pošto se taj dug otplaćuje, jednostavno povećane potrošnja kalorija u tvom telu, iako možda ništa ne radiš. Tako na taj način jednostavno gubiš masnoće, topiš kilograme, topiš ono salo, a ne moraš ništa da radiš i nije ti potrebno više od 30 minuta. Tako da možeš i sa 30 minuta da vidiš zaista fantastične rezultate, bolje nego što bi videla i da ideš u teretanu i da radiš one treninge od po sat vremena, a naročito ako ideš na traku ili neku drugu kardio spravu, jednostavno gubiš vreme. Ako želiš da saznaš više kako možeš da radiš ovakav trening, ostavi mi dole u komentaru broj 1 i objasniti ti na koji način bi mogla da radiš ove treninge i da već vrlo brzo vidiš rezultate o kojima nisi ni mislila da možeš da ih vidiš, jednostavno da topiš kilograme i naročito masti i izgledaš onako kako si od uvek maštala. Ostavi mi dole u komentaru 1 i objasniti ti kako to možeš i ti da uradiš.